Ja mogu da izrazim zadovoljstvo što smo na kraju još jednog uspešnog projekta koji se finansira iz prekogranične saradnje. Kao što ste čuli, sprovodio se nekih 18 meseci, to znači da je konkurs za ovaj projekat i projekte koji su se realizovali iz ovog poziva bio pre negde više od 2 godine. Trenutno u toku je još nekoliko projekata koji se realizuju po ponovljenom pozivu, a očekujemo rezultate za nekih 10 i više projekata koje smo kandidovali po najnovijem pozivu prekogranične saradnje. To pokazuje jedan kontinuitet, dakle neki projekti se završavaju, neki su u toku, neki su u najavi i kontinuitet u saradnji sa Evropskom unijom koja je nama dosta pomogla i dala nam sredstava za nešto što inače u budžetu Republike, u budžetu lokalne samouprave ne bi mogli lako da realizujemo ili sa tim sredstvima. Dakle, zadovoljstvo je da ponovo vidimo da se u bolnici realizuje još jedan projekat. Mi inače pokušavamo da pomognemo tu sekundarnu zdravstvenu zaštitu, iako nismo osnivači bolnice, zaduženi smo za primarnu zdravstvenu zaštitu. Na ovaj način, realizacijom ovog projekta, da se vratim na projekat, možemo reći da Pirotsko porodilište jeste jedno od najboljih u Srbiji. Sigurno, po uslovima, to pokazuju i drugi parametri, a ono što bi volili da čujemo i da pokažemo jeste porast nataliteta. To je borba koja isto kontinuirano traje, ali nije laka. Rekao mi je direktor da je nivo broja rođenih beba od početka ove godine negde na nivou skoro istom kao prošle godine. Volili bi da se tako godine i završi, da ne bude pada u natalitetu. Mi imamo mnoge pronatalitetne mere i radit ćemo i u toku sledećeg godina na tome.